Dragi prijatelji, ovako izgleda pakovanje, bizarno i strašno. Anastasija je sve spakovala i rekli smo za nauk sljedeći put, to jest ja sam rekla, dva mala kofera, a ne jedan veliki, jer onda nastane kuršlus. Plan za danas je Vatikan, plan za danas je da se jede jedna pizza i plan za danas je da se stigne na aerodrom, dosta. Neću da ureknem jer mi sve što kažemo manifestujemo i sve se desi, tako da mi sve danas stižemo i idemo lepo da se provedemo. Opet pod nas dolazi kombi. Mi volimo da se vozimo skupo. Mi volimo da se vozimo kako nas ko dočeka. Znači mi stavimo black auto, pa koji crni dođe prvi, taj nas vozi. Ali sinoć kad smo se slikale, inače da, slikale smo se sinoć, pogledajte sve slike na našem profilu. Ako ne izađu sad, bit će. Ja sam se osjetila nebezbedno. Dobro, ja se možda tripujem, ali stvarno. Onaj crnac je stao iza nas. Ja nisam se videla, ja sam ja tebe slikala, ja sam se ono... On je šetao i samo u jednom momentu je zastao. Ja tačno je zastao iza tebe, naspram tebe, nisam njega videla. I ja sam se pomirala. Bio je iza mojih leđa? Da, nije baš bio da ti je disu u vrat, ali je bio iza. I ja gledam i on tako sve nešto se pomira, onda sam tad rekla pređi i ušli smo u hotel. Taj naš hotel koji se zove, kako se zove? Betoja Mediterano je na dobroj lokaciji, u smislu sve mi je blizu, ali je blizu i železnička stanica, što automatski povlači, znate već šta, što se kaže, ako primite, vi ga onda primate u vaše društvo. Ali isto tako je super onaj moment da ne moraš da ideš 10 sati. Mi nismo ušli ni u jedan metro, kao... Dobro, Uberom idemo, iskreno je smolenje. Ovo je isto podnošljiva razdaljena da se šeta. Nije ovo sad kao jao i daleko je, nego jednostavno da uštedimo malo vremena. E da, nismo vidjeli Pantheon, ali možemo ostaviti nešto i za nekad, ne moramo sve vidjeti sad. Realno je da se ne može vidjeti sve sada, pogotovo što pada mrak u 4. Svakako lepo nešto ostaviti za nekad. Dosta smo vidjeli, iskreno. Je, dovoljno. Dovoljno. Došli smo do Zare. Tada! Ja, sad mi još bolje. Ajde obuci je da im pokažemo. Pogledajte šta ima. Ove su mi tako dobre štikle. Kao, neću ih kupiti, ali baš su mi lepe. Tipa da su crne. Bile bi još bolje, zar ne? I ove plišane. Sad ja ne znam da li to ima kod nas, nisam bila. Ali ove crne plišane su mi isto jako lepe. Jako mi je lepa. Mislila sam da... Nije, jer na slici je onako, ali ovo je super. Dosta Zare. Dosta mi je. Ćao! Ovo je Pupe koje se zove Gregorio. Ima 12 godina i sa Sicilije. I došao je malo da obiđe Pantheon, jel tako? Evo nas, stigli smo. Anastasija je počela da vas obaveštava. Mi smo danas promenili sve moguće planove. Znači, počevši od toga da idemo do Vatikana, onda da ulazimo u Pantheon, jer kao vremena se nema. Ne mogu da skontam, jel oni jedu one sandviče što sam ja pričala o njima. Sada ću morati da izgooglam te sandviče. Jako je lep dan danas. Jao, kako je lepo kod Pantheona. Ispostavilo se da su sandviči 100 metara od nas. Na picu ne idemo, idemo na sandviče i da stojimo u redu, pripremi se. I stigli smo. Sve nam se namešta kako treba. Pravo turističko mesto. Znači, uzele smo četvorku i jedinicu. Opet sam se zeznula. Znači, ovo je Anastasin koji sam ja htjela. Uzela sam ovaj drugi jer sam budala. Drama. Moja mama je uzela ipak. Kao s mamom kad putujete pa dete, mama ja to neću, onda mama jel bro ja ću. Jel uži? Pa ja jedem sve, inače bi čekala. Ali nije jako velik red, moraš se složiti. Čekali smo možda 7 minuta mak. Da, ali uglavnom nije toliko. Da. Anastasija je dobro dala poređenje, znači bukvalno kao Dunavska ulica i evo odjednom u Dunavsku imate Kasadeji, pa Louis Vuitton, pa tako. Ali stil Dunavska, vidi ove štiklice, vidi ove srebrne, vidi ove crne mačkice. Ušla smo malo u Louis Vuitton, ali nema mi tu moja mamice, tako da samo gledamo. Ko se seća vloga iz Pariza, koji je bio u sklopu Vlogmasa, sećate se ovih čizama i glasali ste da su vam te bolje nego one klumpe, ali sorry. Evo je Jelkica, lepotica, slatkica. Malo morbidno, odemo pored. Ovo nisam ni vidjela pored ove lepotice.
Iako nam nije bilo danas u planu, evo nas kod španskih stepenica i tamo smo mislili da nešto propuštamo, ali zapravo ništa ne propuštamo i ne radimo ništa, naravno, kao i svih ovih dana, ali danas pogotovo. Ja bih jako da jedem one baći, jer jako čim dođem odmah kreće, znači i keto i sve. Može, nas je stvarno, evo može bilo tko da kaže, kao baš vas briga, mi stvarno izgledamo kao dve idiotkinje koje pričaju u kameru, facts. Sad ću iskreno da kažem jednu stvar, bili smo sad u Balenciagi, ja sam htjela da kupim jedne naočare i stvarno sam jako željela, jedno sam odlučila da nije pravi moment to da se uradi, ne jer sam ja sad neka poštena, nego jer stvarno ne podržavam to što se sada dešava, ali mi smo bukvalno bili jedini u radnji, jel da? Jedini, mi i 10 prodavačica. Bukvalno, stvarno su im super naočare i stvarno je super garderoba i ta, ja koja imam tašnu sad od pre, od skoro, ali dobro. Imam svi stvari od pre, ali kao kupovinom možda ovog bi iznela da se ne podražam. Da, ne podražam, ali kao, da li znate gde mogu takve naočare da kupim? Znači takve, brze naočare, stavit ću vam sliku kakve želim, da nije Balenciaga, znači, da nije. Tiririni, prvi sladoled u Rimu. I posljednji. Večiti problemi blogerki. Znači, neću jednu kafu na dan. Ovo mi kao u ropstvu. I dođem da meni popijem kao u ropstvu jer se ugre... Evo mi na sred puta nek nas gazi neko. Evo, to je sve što još nisam. Poginuti u Rimu. Iju, koliko mi je zima. E, ja imam problem jedan. To je da je meni konstantno zima. Anastasija koja je davala neke odlične predloge za putovanja. Kao, ajde, idemo na Antarktike. Kao, Znači, nije uopšte jako hladno, napravo ima 10 stepeni. Ona preteruje. To je subjektivni osjećaj. Zato ono kao real feel, ono na telefonu kad vam piše, e, real feel, 5 stepeni. Jako su mi dobro, ali sad je Anastasija pričala kako želite naočare i evo ih sad su tu ispred nosa. Ne, evo, mi ne prestajemo da ulazimo u radnje. Ja sam rekla Anastasija inače poznata po tome da kasni na avione. Tako da ako se to desi danas, Anastasija, evo imamo tamo funny content što ti hoćeš. Anastasija kupuje nove karte. Došli smo malo u Sephoru, bože, kako pet ima dobra pakovanja, ali ništa nikad nisam probala od njih. Dior Lip Oil, uvek. Jo, ovo je... Anastasija, ovo rumenilo su predlagali svi kao... Da, to je fake Kylie-ino rumenilo. Da, to sam i ja čula. To uopšte Kylie nije koristi. Chanel 116 najbolji. Izu ulje i... Gde je sve počelo i gde se sve završava, u našem dragom hotelčiću. Anastasija sada sedi i gleda gde smo trebali, u koje restorane. Anastasija, kasno! A što se tiče i Vatikana, znači doći ćemo opet. Leto ide, Italija nam je blizu, desit će se opet Rim. Danas sam se baš potrefila da nam se svašta kao našlo na putu. Da, od stepenice. Bože, zaboravila sam stepenice i videla. Znači, stepenice, španske stepenice, Panteon, onda imamo sendviče, sladoled. Da, Balenciaga. Bili smo u tim kao tom kvartu. Da, okej, dosta smo videli. Si rekla gracias. Gracias. Super, mi smo multilingua. Živeli prijateljice. Ne sviđa mi se ovaj kokt. Evo, pilje. Pravilo nepisano, uvijek sedite odvojeno da bi imali više mesta. Idemo na aerodrom, ali kasnimo? Ne. Prvi put ne kasnimo. Nema kašnjenja više. Ne, možda šanice, ne kasnim. Ja sam jako umorna. Ju, znači meni dušo spavao, sve sam se ovako namestila. Uporedite, evo, uporedite naše prethodne vlogove sa današnjim danom. Znači mi smo danas doslovno kao low energy, ja nemam više. Idemo da se vozimo. Idemo da se vozimo. Mi stojimo da očekujemo ljude. Samo da kažem da ću ja od stresa da načnem ove jedne. Je li to i keto isto? Ne, to nije keto jer počinje keto čim sletim. Ne brini se, ne brini se, vidimo se. Da ne kažem gde, da ne odemo naše sledeće loge. Ne mogu više. Doviđon. Izveštaj haosa. Se bojiš malo? Pa malo. Nije mi sve jedno, malo su mi sumnjivi iskreno. Naravno, najbolji baći. Otvorila sam poklon, izvinjam se. Dobrodošli u Srbiju. Dobro, Mivka je skinula konce. Njam, njam, sutra ide keto. Njam, njam, njam.
Da je stigla u Italiju u Mac, stigla u Novi Sad u Mac, a? Na, da! Mora da se pre... Apel da McDonald's Srbija, koji jako volim, napravi bolje pakovanje kečapa, jel da? Veće.